Ćao dragi moji, da li ste spremne da u današnjem videu dopunimo energiju u našem trećem energetskom centru, u našem solarnom pleksusu? Kada je solarni pleksus pun dobre energije, onda i naš želudac bolje vari, naš pankreas, jetra i žučna kesa dobro rade i naš metabolizam je u dobroj funkciji. Isto takođe, kada pričamo o varenju, ako u solarnom pleksusu imamo dosta dobre energije, onda ćemo besprekorno variti ne samo hranu, nego i situacije koje nam se događaju, koje nam se baš ne sviđaju tako mnogo, ali i emocije koje osjećamo u tom trenutku. Najčešće emocije u solarnom pleksusu jesu bes i ljutnja. I zato sam sigurna da će vam ovo biti mnogo korisno i da vam je ovo uvek preko potrebno. Ako ste spremni, hajmo na prostirku! Počinjemo naravno iz udobnog sedećeg položaja. Ja sam sela u Sukasanu, turski sed, izdužimo kičmeni stup. Ukoliko nam recimo nije baš udobno u ovom turskom sedu, uvek možemo da uzmemo recimo jedan yoga blok, da ga smestimo ispod sedalnih polovina, zarulno ćebence, peškir ili možda jastuče i da proverimo kako ćemo se osjećati u ovom položaju. Hajmo najpre da zatvorimo oči, da izdužimo kičmeni stup i ramena prema gore i unazad. Dlanovi prema plafonu na kolenima. Probamo sada samo malo, potpuno svesno, da probamo da najpre umirimo naš sistem. Hajmo probati nekoliko fokusa na disanje. Probamo da primetimo svaki udah, svaki izdah. Primećujemo i kako pri udahu hladan vazduh ulazi kroz nozdrve. Pri izdahu malo topliji vazduh izlazi kroz nozdrve ili kroz usta. I nastavljamo još par trenutaka da primećujemo ove senzacije, hladnoće i topline. I ovo će nas automatski vratiti u telo. Pojačat ćemo prisutnost. Hajmo još samo malo. Dišemo. Osetimo svaki magičan udah. I osetimo svaki magičan izdah. I svaki izdah nam pomaže da otpustimo upravo sve ono što nas koči, sve one tenzije, nemire. Znam da je možda početnicima malo komplikovanije da se fokusiraju, ali to se uvek vežba. Hajmo nekoliko svesnih udaha i izdaha. Odlično. Probamo sada, dok su nam oči zatvorene, dlanove da smestimo na naše grudi, predeo pluća. Probamo sada snažno da udahnemo i pri udahu da primetimo kako se pluća šire. A pri izdahu pluća se skupljaju. I još samo malo primećujemo kako se pluća šire. I pri izdahu pluća se skupljaju. Ovo nas zaista umiruje, uzemljuje. Opusti se. Hajmo sada dlanove da smestimo na naš stomak. Probamo prvo potpuno da izdahnemo, da uvučemo stomak. I udah, širimo stomak. Punimo stomak kao balon. Izdah, uvlačimo stomak. I udah, širimo stomak, polako i nežno. Izdah, stomak unutra.
Hajmo sada dlanove da smestimo na područje rebara. Hajmo, udah. Trudimo se sada da širimo rebra u stranu koliko možemo. I udah, rebra unutra, tačnije izdah. Izdah sada može biti kroz usta. I udah, širimo rebra u stranu. Pa rebra unutra. Odmah možemo i da primetimo u kakvom stanju je naš solarni pleksus i to će nam jasno pokazati pokreti našeg stomaka. Vratimo ponovo dlanove na stomak, oči su i dalje zatvorene i mi nastavljamo da dišemo tako da pri udahu širimo stomak, a pri izdahu nežno stomak unutra. Ako imaš poteškoće sa pokretima stomaka, ako prosto ne možeš ni malo da ga pokreneš ili osjećaš blage bolove u predelima želuca, neku ogromnu nemoć, to je sve znak disbalansa energije u ovom centru. Polako otpuštamo otpore. Probamo sada potpuno da budemo prisutni. Hajde da primetimo šta se to događa u našem unutrašnjem svetu kada dišemo stomačno. Ostavimo samo jedan dlan na stomaku, drugi na kolenu. Da li imaš možda neki emocionalni moment u ovom trenutku? Često se događa ljudima da baš sada žele da malo zaplaču. I suze su sasvim ok, suze su naši čistači sistema. I ako je neke emocije previše u našem sistemu, ona sada kada smo mi mirni i prisutni želi na videlo. Ako ti treba jedna tura plakanja da pustiš suze slobodno, uzmi udah, izdah na usta i udah, izdah usta. Još samo malo dišemo stomačno. I ovo je jedno stvarno nežno disanje koje nas potpuno pokreće, emocionalno, telesno, mentalno. Ako želiš nekako da zaplačeš, a ne možeš, pitaj sebe gde sam se to zaglavila, da li sam nekako besna zbog nečega, ljuta ili frustrirana. Hajde da razbijemo tu energetsku blokadu u solarnom pleksusu i da pustimo energiju da nesmetano teče. Možemo mi to svakako. I sve ono što nas ljuti, verovatno nas ljuti sa razlogom. Da nam se to sviđa, ne bismo se ljutile. Ali pusti ljutnju i otvori oči. Zašto ne bismo sada ljutnju pretvorile u kreativnu energiju? Zašto bismo svaki put ljutnju ili bes čuvale u sebi i štetile svim organima u solarnom pleksusu, štetile našem imunitetu, kvarile kvalitet našeg života? Ajmo malo samo da opustimo noge, dugo smo bili u sedećem položaju. I sada da uradimo vežbicu, to je da kažem neko malo aktivnije stomačno disanje, slično kao kapa labati, brz vatreni dah, samo što ćemo mi ruke podići prema gore i vi prosto procenite vaše mogućnosti i radite u skladu sa njima. Dobro? Hajmo da se vratimo ponovo u sedeći položaj. Kako se izvodi ova vežba disanja? Hajmo na udah, raširimo ruke. E sad, stisnemo pesnicu ovako i samo pružimo palčeve, dobro? Možemo sada u početku da ne zatvaramo oči.
Kratko i oštro dišemo, izdišemo kroz nos i pokrećemo stomak, ali to radimo malo brže, dakle ovako. Dobro, primetite tačno kako ja pokrećem stomak. Evo možete da vidite i ovako. Dakle, pokrećemo samo stomak. Ok, ajmo zajedno. Nekoliko puta. Zatvorimo sada oči. Uzmemo jedan dubok udah. Namestimo ruke. Samo palčevi, zatvorimo oči. Idemo udah. Tek toliko udahnemo u stomak. I onda recimo 10 kratkih, ali oštrih izdaha mogu početi sad. Odlično, otvori oči i izdah, spusti ruke dole. Hajmo ponovo, udah duboko. Idemo sada 15 izdaha, prvo blagi udah u stomak. Idemo, pomeramo samo stomak, grudi su mirne. Zatvorimo oči i počinjemo sad. Odlično, udah i izdah dole. Malo se odmorimo. Hajmo sada da pređemo na 20. Udah, centriramo se. Idemo, zatvorimo oči. Blagi udah u stomak. Možemo početi sad. Odlično, udah i dug opuštajući izdah. Pa ponovo malo odmorimo noge. Uzmemo udah i izdah, bravo. Vratimo se ponovo u centar. Hajmo sada da smestimo oba dlana na stomak. Zatvorimo oči. Idemo 20 kratkih ali oštrih izdaha samo kroz nos. Radimo stomakom. Najpre izdah, pa blagi udah u stomak. I možemo početi sa izdasima sad. Odlično i dug, opuštajući izdah. Ostanemo ovako malo zatvorenih očiju. Uzmemo udah, širimo stomak. Izdah, stomak unutra. I udah, širimo stomak. I izdah, stomak unutra. I još malo udah, širimo stomak. Izdah, stomak unutra. I udah, širimo stomak. I izdah, stomak unutra. Odlično i lagano otvorimo oči. Preći ćemo samo na još jednu vežbicu. Hajmo sada možemo svezati kosu da nam bude lakše. Super. Namestimo se tako da nam je kičmeni stub izdužen. Dobro. Stopala su na prostirci, izdužimo, ramena unazad. Hajmo sada dlanovi prema gore, tačnije ispod kolena, a noge prema gore. Idemo sada. Stopalo preko stopala i noga preko noge. Ajmo nekoliko puta udah, izdah. Tačno sada u ovoj vežbi osetimo pokretanje stomaka i predela solarnog pleksusa. Nastavi, hajmo, diši, polako ćemo i onda nakon par puta zaustavi se i centar. Malo se odmori. Odlično. I ponovo se vratimo u centar i ponovimo istu vežbu ponovo. Idemo op gore, hajmo noga preko noge, stopalo preko stopala. I idemo nekoliko udaha i izdaha. Super, diši duboko. Odlično. Hajmo. Super. I onda polako idemo u centar. Pa ponovo malo odmorimo. Uzmemo udah i dugo puštajući
izdah, fino. Idemo još jednom, prema sebi, izdužimo, prema gore. Odlično, odredite neku vašu brzinu, hajmo, diši, super, odlično. I nakon par udaha idemo u centar i dole. I opusti se, ostani ovako opuštena, diši, uzmi udah, širimo stomak, izdah, stomak unutra i udah, širimo stomak, izdah, stomak unutra. I za kraj vratimo se u prvobitan položaj. Hajde da ponovimo vežbu disanja s početka videa. Uzmemo udah, ruke prema gore. Čisto da proverimo sada da li smo malo lakše u predelu stomaka, jer ako smo uspele da odblokiramo energiju u trećem centru i da uspostavimo normalniji i zdraviji energetski protok, onda ćemo biti i lakše u tim delovima tela. Sada smo konkretno na našem stomaku, tako da hajde da proverimo. Idemo par kratkih i oštrih izdaha. Prvo potpuni izdah, blagi udah u stomak i počinjemo sa proverom sad. Odlično. Hajmo sada dlanovi na predeo rebara. Uzmeš udah, probaš da sada širiš rebra u stranu. Izdah, rebra unutra. I udah, rebra u stranu. I izdah, rebra unutra. Proberi da li sada možeš funkcionalnije da pomeraš svoja rebra. I još jedan udah. I izdah. I za kraj smestimo dlanove na stomak. Idemo izdah, uvučemo stomak. Udah, širimo stomak. I izdah unutra. I udah, širimo stomak. I još jedan izdah. I udah. I u centar. Odlično. Dragi moji, nadam se da vam je ovo bilo mnogo korisno i opet vam preporučujem da jačate vaš solarni pleksus, treći centar, kad god možete. Dakle, jako je važno da ste dosledni u praktikovanju i sve što budete više praktikovali, s tim što uvek uključite i to da smo mi prosto deo naših misli i emocija. Dakle, i tu malo raščistite sami sa sobom, koliko ima situacija koje vas ljute, koje čine da ste mnogo besni, frustrirani, agresivni. Tako da, sem što radite fizički, radite i na tim delovima, dakle mentalno i emocionalno, i zasigurno će vam treći energetski centar, solarni pleksus, biti energetski snažniji. A i to će vam sigurno prijati, zato što kome još prija da je stalno, ne znam, u nekom disbalansu energije, da stalno imamo problema sa varenjem, da prosto ne možemo normalno da funkcionišemo i da nemamo energije. To sigurno nikome ne prija i sigurna sam da će vam sve ovo biti zaista korisno. Hvala na gledanju i pišite mi utiske. Ćao!